Ide zima. Mare, Ivana, Niko Gdje? i Lukica. Ček, gdje sam ja onda mid? Ti si sa mnom mid. Da, Ove dve dobro. tačke. Ti si Jasne. skroz, I ovdje, skroz koji ćošak. E, ovdje ti je L, viš L, L gdje piše, to sve. Da, da. I ovdje ostalih sedmorice idu. Dobro, znači, dobro, ajde. Poštovanje. Zašto je dva ovo? Respekt. Što napisali glak? Ma ja se ne bi nikog sam ni ništa, brad. Polako, reći ću ti ja, spawnu sam pa ću ti reći ono par sekundi ako se spawnuš neko s imove dvojice. Ovo mi poznat naš. Ovo ti je, bez... ovo ti je Miki, ovo odi za nas, ti je bivši lider Vlaki Vedra. Četiri... Evo seš jedan, još jedan je došao. To je to. Milica, znači, troje... Milica Miguelu. Ma kakvi su brovi bre 50.000 euro? Nemoj da ih pričate s njima, nemoj da ih vređate, nemoj ništa da im govorite. Možete se šalite i tako to, ali da ih vređate neću čujem. Zapalimo pove, a? Još jedan još. Jako još jedan još. Ima još čet. Logmex ma lagano. Zapalimo pove. Dajte pucat u headshot. Svakako pije. Palite to, palite pove. Pijem svog 20% je poli međoka. Da pijem, a? Da, ne još, ne još, ja ću ti reći kada piješ sok. 20% su sokovi, znači boli na skurac. Slobodno pijete. Evo, 3. 4 sad pi sok za napad, koks. Nemojte da pucate u HHQ. HHQ. Palite povijesko. Pijte drugi sok. Najs. Ja dozim grizit hamburgera. Pače. A. Klin. Tri. Luna, nemojte paš da bude pizno. Poposok, poposok. Op, to bi se rekao. Ajme. Dobro, fair će biti. Dobro, ljudi. Možemo i reći. Ne važi taktika, ne važi taktika. Trčite pravo. Ajmo, šakama, šakama. Ma si lud. Lider, ja i ti smo ga upucali odmah. Oni su se dali. Nemojte tući, nemojte tući te žensko, žensko. Juju. Uploadite ov i šaljite tamo u kamarskomu. E, ajde, očekujemo da vidimo finale, da vidimo finale. Znači, nemoj molim vas da mi uploadate po ovu 10 na večer, znači uploadite odmah.